Dobrodošli u naš restoran. Evo našeg meni. Donesite mi molim vas pepperoni picu. Naravno, izvolite. Imate baš mali izbor. Ne sviđa mi se ništa. Jao, to mi treba. Konobar, želim ovu picu. Pizza će biti za sekundu. To nije fair, hoću ja čokoladnu picu. Ali sama se naručila pepperoni. Evo vaše pice. Prijetno. Mary, hajde da se zamenimo. Ne, nema šanse. U redu, ješću svoju. Okay. Jao, to su M&M's, Oreo i žele bombone. Takva pizza mi se sviđa. A ja tako volim čokoladu. Moram da je dobijem. Hej, pazi. Čokoladna pizza, dođi kod mene. Šta? Skloni ruke. Devojke, pazite. Moja je. Ko ti je to rekao? Hoću da je probam. Naruči sebi. Hoću ovu. Devojke, u našem restoranu se ne smete tako ponašati. Dobit ćete kaznu. Pripremio sam za njih čokoladni izazov. Jao, gdje smo mi? Kako smo došli ovdje? Šta je to? Nadam se da je tamo nešto ukusno. O, da, to je bomba. Leži, sad će eksplodirati. Izgleda da je polomljena. Nešto nije u redu. Shvatila sam, to je slatka bomba. Tako je ukusna. Oduševljena sam. Wow. Ne mogu da se zaustavim. Želim još. I ja bih htjela da probam. Ne, to je sve moje. Kako si brzo sve pojel? Ostao je posljednji deo. Prvi put jedem štopericu. To je mnogo lepo. Preporučujem svima da probaju. Stop, kakav je to zvuk? Jel čuješ? Dolazi odatle. Šta je tamo? To je prava bomba. Tako je, prava je. Joj, u pomoć. Šta se dešava? Gledaj. Zdravo svima, čula sam da neko ovdje traži pomoć. Ne brinite, spasit ću vas. Imam specijalnu traku. Tako je, sad ste na sigurno. A šta je ovo? Pitam se kad će eksplodirati. Nije jasno, ali moram požuriti. Joj, da li neko zna kako se koriste ove testere? Ups, mislim da sam sve upropastila. Uradila sam sve što sam mogla. Ćao, čao. Ja, tako visoko. Mary, šta da radimo sa bombom? Ne paniči, imam plan. To mi treba. Mary, to ne pomaže. U redu, a ova piletina? Naravno da ne. Ništa ti ne odgovara. A ovo? Ne, brzo je skloni. Baš je dosadno s tobom. Eto, našla sam. To će nam sigurno pomoći. Sad ću preseći žicu. To je odlična ideja. Jao, ima toliko žica. Koju od njih treba preseći? Mislim da plavu. Mary, preklinjem te pogodi. To je to. Šta? Jesmo spašeni? O ne, vreme prolazi još brže. Joj. Sva sam u čokoladi. Cool, ja. Ko će od nas pojesti više čokolade? Pobedit ću. Jedna, još jedna. Ja nisam ništa gora. Nerešeno. Bilo je super. Pa, otvaramo. Tako sam srećna. To je novi iPhone. Joj, kod mene to je najbolji poklon. Da li smo dobili iste telefone? Ne znam. Sad ću da proverim. Tako ga je zgodno držati u ruci. I još ima puno aplikacija. Samo zašto ne rade? Nešto nije u redu. Joj, pa to je čokoladni iPhone. To još nisam probala. Ukusno. Cool. Ako ti imaš čokoladu, onda je kod mene pravi iPhone. Super. Vreme je da zapalim par selfija. Da, odlična ideja. Nasmeši se. Skloni se, kvariš mi sliku. Tako je mnogo bolje. Pazi se, moja osveta će biti žestoka. Ja sam tako slatka. Joj, u pomoć. O ne, moj iPhone. Tako ti treba. Znači, to si me ti uplašila. Ups, gdje je moj čokoladni iPhone? Nadam se da je dobro. O ne, moj novi telefon. Zašto? Više neću moći da pravim lepe slike. Znam. Mary,
Šta hoćeš? Hajde da se zamenimo telefonima. Wow, hajde. Daj mi svoj, a ti uzmi moj. O ne, šta mu je? Slomljen je. Chelsea, prevarila si me. Šta? Još i jedan moj čokoladni iPhone? Daj mi ga. Ne odgovara mi takva zamena. Joj, ostalo je samo malo. Čokoladni punjač? Sumnjam da će to pomoći, ali moram da probam. Okay. Jao, sad mogu da jedem taj iPhone beskrajno. Blago, Mary. Znam da mi zavidiš. Kako ukusno. Možda ću i ja moći da popravim svoj telefon. Moram da probam. Joj, u pomoć, spasite me. To je bila loša ideja. Baš ti je cool frizura. Ja sam prva. Moj omiljeni Kinder jaje, blago meni. Super. I ja sam ih dobila. Čak 6 komada. Šta, i ti isto? Ko je dobio čokoladna, a ko prava? Juhu, blago meni, kod mene su prava. Moram brže da ih otvorim. Jedva čekam da ih probam. Mlečna čokolada, obožavam je. Unutra su bombone M&M's. Tako je dvostruko ukusnije. Jao, i ja hoću tako. Tako je, imam i ja Kinderi. Kako lepo miriše. Uj, imam pravo jaje. To je odvratno. Tako ti treba. To nije fair. Nadam se da sljedeće jaje neće biti takvo. Plašim se da probam. O ne, i ovdje je žumance. Mrzim ga. To izgleda užasno. Ovo je najgora runda. A meni se baš sviđa. Kinder jaje, to je najbolji slatkiš na svijetu. Tamo je ukusna čokolada i uvek neki popcorn. Wow, čokoladne kuglice, cool. Ali hoću ja da pojedem bar jedan pravi Kinder. Chelsea, daj mi da probam, molim te. Ne, kako se Kinder jaje može dati nekome, jesi normalna? To je samo moje. Chelsea, baš si bezobrazna. Šta da radim? Znam, smislila sam prank za Chelsea. Možda će tada shvatiti da se treba deliti sa prijateljima. Ko je da pojedem sljedeće? Evo, to ću. Stop, šta je to tako gadno? Zar ti se nije svidjelo? Jesi li to ti napravila? Pazi se, eto ti. O ne, moje lice. Isprljala si me. Tvoj prank nije uspeo. Fuj, to je odvratno. Moraš pojesti sva Kinder jaje. Samo ne ovo. Ali šta da se radi? U stvari, imam bolju ideju. Sad će biti minut kuvanja. Šta si opet izmislila? Uzimamo jedno jaje. Ups, uzimamo jaje i razbijemo ga u tiganj. I tako radimo sa svim jajima. I na kraju dobijemo lepu kajganu. Wow, izgleda super. Mary, mogu li da probam? Ne, ova kajgana je samo za mene. Pa dobro. Opasan kuvarski trik. Opa! Kako visoko! Ideja! Eto ti! Ne! Baš ti lepo stoji ovako. Moja kajgana je uništena. Neću više nikad da kuvam. Ja počinjem. Wow, hrana iz meka, super. Sad ja. Jao, i kod mene. Ja ću prva probati. Ova Coca-Cola baš osvežala. Šta? Šta je to bilo? Aha, shvatam. Imam čokoladnu kolu. Tako je. Obožavam čokoladu. Jao, super. Gledaj, to su M&M's bombone. Cool. Čokoladna kola sa M&M's bombonama, to je savršena kombinacija.
Hoću i ja. Da probamo. Juj. U pomoć. Sva sam mokra. Kako ti se sviđa tuš od Coca-Cole? To uopšte nije smiješno. Ups, šteta što si ostala bez kole. Pitam se da li je pomfrit od čokolade? Da, blago meni. Čokoladni pomfrit, to još niko nije probao. Želim da pojedem odmah sve. Divno. Mogu to jesti zauvek. Jao, čak se i kutija može jesti. Jel se šališ? Fuj, lažeš. Nije jestiva. Ostala sam bez krompira i bez Coca-Cole. Nemoj biti tužna, izvoli. Wow, hvala puno. Stvarno mnogo dobra. Dobrodošli u izazov za umetnike. To je cool ideja. Čokoladnu fontanu će dobiti ona od vas koja će je najbolje nacrtati. Ako se svi slažu, vreme da krenemo. Zaboravio sam da vam kažem da morate crtati bez ruku, to je obavezno pravilo. Ako vam je sve jasno, onda počnite. Sigurna sam da ću dobiti fontanu. Imam nesposobne konkurente. Ko nam kaže to? Osjećam da ću ja dobiti čokoladnu fontanu. Mnogo mi se sviđa kako crtam. Šta još? Biće moja. Samo što mi se za sad ne sviđa kako mi ide. Možda treba da promenim taktiku. Mislim da će biti zgodnije da slikam flomasterima. Ovako. Dobro mi ide. Tako je, flomaster. I ja ću da slikam sa njim. Jao, ne možeš ni da otvoriš flomaster. To nije smiješno. Šta da radim? Svi imaju tako lepe crteže. Nema veze. Ako ja ne mogu lepo da nacrtam, onda moram učiniti da i svi ostali pokvare svoje crteže. Mislim da će mi Pero pomoći. Šta si uradila? Zbog tebe sam upropastila svoj crtež. Nemaš sreće. A zašto se ti smiješ? Mogu i tebi da pokvarim crtež. Također možeš da se oprotiš sa svojim crtežom i njega ću uništiti. Znaćeš kako da se smiješ, Samanti. Ne, nemoj. Tako je i treba. Chelsea, što si ti tako zadovoljna? Sad ću i tvoj crtež pokvariti. Nemoj, molim te. Devojke, vreme vam je isteklo. Pokažite crteže. Ja nisam stigla da pokvarim crtež Chelsea. Hajde da vidimo šta ste nacrtali. Mary, šta je to? Ovo izgleda ne kao fontana, već kao neka mrlja. Samantha, ni tvoj crtež nije nešto. Zašto se nisi trudila? A kako vam se sviđa moj rad? Pa, bolje od ostalih. Okay. Ali mogla si i bolje da nacrtaš. Ok, pošto su drugi crteži još gori, da nas pobeđuje Chelsea. Juhu, najviše sam se trudila, zato sam dobila ovu nagradu. Misliš da možeš samo da piješ čokoladu? Grešiš, možemo i mi. Čak imamo i slamčice posebno za to. Kako ukusno. Hej, gdje mi je čokolada? Pa ti si naša prijateljica, zato si se podelila sa nama. Lopovi. Da li ste spremni za sljedeću rundu? Ovaj put vaša nagrada će biti još bolja. Pogledajte. Jao, kakva duša. Da, i dobro je ručao, pa je se ukajkio i vaša nagrada će biti ova lepa kaka. Ko najbolje nacrta, dobit će. Želim vam sreću, a vaše vreme je krenulo. Ali ne želim dobiti kaku, samo treba nacrtati nešto drugo. Moram da napravim najgori crtež u svom životu, znam. Nema ništa gore od crtanja nogom. Odmah se izvinjavam za miris. Šta je to? Je li to počeo nuklearni rat? Odakle dolazi taj smrad? To je samo moja nogica.
Mislim da će ostali nacrtati nešto lepo, a ja ću samo šarati flomasterom po papiru. Tako će sigurno ispasti ružno i neću dobiti kalku. Jo, izgubila sam brown flomaster, hitno mi treba zamena. Joj, sve mi pada iz ruku. Što sam tako smotana? Pitam se što su ostali nacrtali. To je to, nemate više vremena, dajte da vidim. Već? Dobro je, spremna sam da pokažem svoj crtež. Chelsea, očekivao sam više od tebe. Samantha, svaka ti čast, imaš divan crtež. Marija, zašto ti spavaš? Ne spavam. Evo mog crteža. Joj, to je prava kaka. To znači da ti dobiješ ovu nagradu. Hajde da čestitamo Mary. Kako? Jo. Po pravilama moraš je pojesti. Stvarno? Ali možda ću ipak imati sreće i ispostavit će se da je to samo čokolada? Oj, stvarno jede kaku? Vi ste kaka, ovo je ukusni čokoladni krem. Hoćete možda da probate? Pa dobro, ne morate. Devojke, da li ste spremni za sljedeću borbu? Ovog puta ćete se boriti za najslađeg mačića. Kako je mali? Da, i mnogo je sladak. Ako ga dobro nacrtate, onda je vaš. Ovaj put ćete morati da slikate kredama na svom licu. I ja mogu samo da vam poželim sreću, vreme je krenulo. Stvarno, zašto bih crtala nešto na papiru ako i samo izgledam kao slatka maca? Samo treba dodati nekoliko detalja na lice i to je to. I ja izgledam kao mačka, mjau, i najbolje sam u šminkanju. Možete se mučiti koliko god želite, a ja sam jedina koja se sjetila da uzme ogledalo. Bez njega sigurno neću nacrtati ništa normalno. Osim toga, to nije zabranjeno. Ja ću sigurno pobediti. Chelsea uopšte ne zna da crta. Mary? Jo, korišćenje ogledala je protiv pravila. Kako te nije sramota? Vidi Chelsea kako je bezobrazna. Da, to nije fair. Moramo da naučimo Mary. Hajde da joj skinemo šminku. Mary, jesi li spremna za tuširanje? Eto ti. Ne, zašto ste to uradili? Mogla sam osvojiti ovu slatku macu. Tako je maca. Ako Samantha nastavi tako lepo da se šminka, sigurno će pobediti. Moram i njoj pokvariti šminku. Samantha, boja ti se razmazala. Gde, reci mi, popravit ću. Bolje da ja da ti pomognem, nije mi teško. Sad je super, sviđa mi se. Hvala puno. Devojke, pokažite svoje lica, da vidim šta ste napravili. Mary, opet se nisi trudila. Maca ne sme da vidi taj užas. Samantha, jesi li uopšte vidjela kako mačka izgleda? Zašto si nacrtala gusara? Gusar? Koji gusar? Chelsea, to si ti. Tako ti treba. A sad će voditelj da vidi moje lice. Okay. Da, Chelsea je opet pobedila. Jer kod ostalih je sve mnogo gore. To sad je ovaj mališa moj. Joj, apće. Izgleda da je se vratila moja dečja alergija na mačke. Apće. Pa dobro, nema veze, mačka će biti u sigurnim rukama. Mary i ja ćemo se pobrinuti za nju. Ne, moje je. Izleči se prvo, a onda ćemo ti dati mačku. Pošto je prošla nagrada bila tako dobra, ova vam se možda neće svidjeti. Borit ćete se za ribu. Što više, ovog puta ćete morati da slikate različitim sosovima. To neće biti lako, ali uspećete, vreme je krenulo. Odlično, sve će biti super. Slikati sosovima to nije samo zabavno, već i ukusno. Šta to radiš? Nemoj bacati to u mene. Izvini, nisam namjerno. Nema veze, u redu je. Verovatno je zanimljivo crtati sosovima. Sad ćemo da vidimo.
Jao, izgleda stvarno cool. Nisam znala da kečap može da zameni boju. Awesome! Sirni sos je također mnogo dobar za crtanje, tako da i sa njim ću moći da napravim lep crtež. Yes! Jao, tako je se brzo završio, ali i nema veze. Svaki sos izgleda dobro, tako da mogu uzeti bilo koji. Jao, nisam mislila da je slikanje s sosovima tako uzbudljivo. Jao, svi crtaju baš lepo. Ne smem da zaostajem. I ja želim lep crtež. Miriše baš lepo. Vjerovatno je i ukus dobar. Jao, kako su ukusni. Zašto bih slikala s sosovima kad mogu ih samo pojesti? Stvarno? Ne razumijem kako možeš jesti sosovi bez ičega. To je baš ukusno, nemaš ti pojma. Slažem se, ali crtanje je ipak bolje. Joj, glupe kutije. Jao, upropastili su mi crtež. Kako ste mogli? Glupo smeće. O ne, pojela sam sve sosove. Sad nemam sa čim da slikam. Nema veze, mogu ukrasti crtež od Samante. Vaše vreme je isteklo. Pokažite ko je šta nacrtao. Vi pokazujte, a ja ću uzeti sebi dobar crtež. Mary, danas očigledno nije tvoj dan. Tvoj crtež ne valja. No. Ali Chelsea mi se mnogo sviđa. Svaka čast. Samantha, šta si ti radila sve vreme? Jesi mislila da ako ne nacrtaš ništa nećeš dobiti ribu? Ups. Kako da ne? Čestitam, Samantha je osvojila ovu ribu. Chelsea je za sve kriva. Neću pojesti toliko sirove ribe. Imam ideju. Što bih jela sirovu ribu kad je mogu spremiti? To je odlična ideja. Dobro, što uvijek imam vatru kod sebe. Chelsea, žao mi je, vatra te je malo zakačila. Jao, baš lepo izgledaš. Ma bežite bre. Uz pomoć vatre ću pretvoriti odvratnu ribu u lepo jelo. To uopšte nije teško. To je to. Prijatno mi. Oduševljena sam. Zapratite Darada. Ovdje je uvijek jako zabavno.